i postavljanje terabice je završeno. Došli smo do kraja. Znam sad kako izgledati. Šta kažete za ovaj naš vrat? Da li vam se sviđa? Pišite u komentar. Ovi šrafovići, da skratimo to. Neki drugi dan, da možda postoji ovako. Hrastave terabice. Ovo farbane. I sada nameštene. I to je to.